Halleluja. Dobro večer, narode Božji. Blagoslov Božji. Bog sa nama ovo večer. Da ga slavimo, hvalimo i veličamo. Halleluja, amin. Prijatelji Božji, sluge Božje, dobrodošli na večerašnjo poučavanje Svete Božje reči, kada slavimo i hvalimo našeg Boga koji je na nebesima. Halleluja. Slava i čast našem Bogu nebeskomu, što je milostiv i žalostiv, spor na gnev. Halleluja, amin. Evo da pozovem par prijatelja, onoliko koliko mogu. Da pozovem znači par prijatelja. Dragi moji, večerašnja tema nosi naslov Zašto stojite tu bez posla? Zašto stojite tu bez posla? Pita nas večera sve nas naš spasitelj Isus Hristos. Halleluja, amin. Zašto stojite tu bez posla? Večeras ćemo proučavati tu temu i slaviti i hvaliti Boga proučavajući ovu svetu temu. Halleluja, amin. Dragi moji, ponovo vas pozdravljam sve koji ste sad ušli. Dobro večer, blagoslov Božji. Bog sa nama. Bog da nas sve blagoslovi ovo večer, da nas posveti u krvu jagneta, da ga slavimo, hvalimo večeras. Halleluja. Tako, dragi moji, i ova večer smo stigli zdravi i živi da možemo slaviti i hvaliti našeg Boga nebeskoga. Moramo slaviti i hvaliti našeg Boga, dragi moji, za život što nam daje, jer večeras mnogo ljudi nisu vidjeli ovo već, pa možda i današnji dan doživjeli su smrt. A mi smo, slava, hvala, čast Bogu, živi. Evo, pozdravljam, tu je Biran Mamutov, Olgurošević, još nekoliko vas, ali ne mogu da pročitam imena sve, ne znam šta je večeras, slava, čast Bogu. Dragi moji prijatelji, Bog da nas sve blagoslovi večeras, da ga slavimo, hvalimo i veličamo. Halleluja, amin. Evo ja samo da pozovem još par prijatelja, pa idemo da se molimo Bogu, pa ćemo proučati Svetu Božju reč. Evo tu je Čakić Radmila i Margita Nagl, da vidim da nisam nikoga propustio. Ok, blagoslov Božji, dobrodošli. Ok, ja neću više znači da pozivam, to je što sam pozvao sam, slava Bogu. Ajde da se molimo Bogu za njegovo vodstvo. Sveti veličanstveni Bože naš koji si na nebesima, slava ti, hvala ti, čast što smo živi i zdravi večeras. Ovo je tvoja milost prema nama, Bože. Slava ti, hvala ti, čast što si nam dao život i zdravlje večeras da te slavimo proučavajući ovu svetu tvoju reč, blagoslovenu reč, sveto pismo, Bibliju. Nadahni me Duhom Svetim da propovedam meni po ostalima. Nadahni sve naše prijatelje, braće i sestre koji će ući večeras Duhom Svetim da razumemo što hoćeš da nam kažeš. Pozovi tvoj narod, pozovi tvoju nevidljivu crkvu, pozovi oni koji ne znaju Bože silom Duha Svetoga da dođu večeras da slušaju tvoju reč ovdje u starešninsku grupu. Slavimo ti, hvalimo te što ćeš večeras biti sa nama i voditi nas tvojim anđelima. Halleluja. Amin, amin, amin. Osana tebi, Bože moj, amin. Dragi moji, ponovo vas pozdravljam, dobro večer, blagoslov Božji, dobrodošli. Evo tu je Jozo Vrečić i Snežana, Muhamed El Pacino, Spiro Trajkovski, blagoslov Božji, dobrodošli, Bog da vas sve blagoslovi. Proučavamo Svetu Božju reč večeras, koja nosi naslov, znači, prema Matej 20. glava od 6. do 7. stih. Šta stojite ovdje cijeli dan besposleni? Zašto stojite ovdje cijeli dan besposleni? Čitaću ova dva stiha redom, znači Matej 20. glava od 6 do 7. Kad izašao oko 11 sati, nađe opet drugi gdje stoji, on ih upita, šta stojite ovdje, zašto stojite ovdje cijeli dan besposleni? To je naš spasitelj, ne? On im odgovoriše, nitko nas ne najmi. On im odgovori, idite i vi u moj vinograd. Idite i vi u moj vinograd. Dragi moji, ovi besposlenici, ovi ljudi koji su bez posla, koji su cijeli dan besposleni smo većinom mi,
Ovo se govori večeras za nas. Ovo je bilo pred 2000 godina, oni koji su bili u tom vinogradu, koji su otišli da radu. Ali večeras, ova tema važi za meni i za tebe, brate moj. Čovječe Boži, ti koji slaviš i hvališ Boga, ti koji tražiš Boga, ti koji veruješ u svetu Božju reč, u sveto pismo. Evo, tu je Jeftinči Dimitrovski, Katica Matković, Mira Pavlović, dobrodošli, blagoslov Boži. Proučavamo temu koja nosi naslov zašto stojite ovdje cijeli dan besposleni. Znači, Isus kaže svima, idite i vi u moj vinograd. Idite i vi u moj vinograd da radite. Dragi moji, svaki jedan od nas, znači svaki vernik koji veruje u sveto pismo, koji veruje u Boga, koji je prihvatio Hrista, treba da bude šta? Treba da bude aktivan radnik u Božjem vinogradu. Da bude aktivan radnik u Božjem vinogradu. Zašto? Jer za svakog ima posla. U Božjem vinogradu, u Božjoj njivi, nema nezaposlenih. Ne može da se opravdamo, nisam imao šta da radim pa sam ostao bez posla. Ja sam arbetslos ili u biro za zapošljanje. Nema, braćo moje. Bog ima posla za svakoga jednog od nas. I sada jedno pitanje za razmišljanje. Vesna Lipić, dobrodošla. Radiš li u Božjem vinogradu? Radiš li, brate moj, sestro moja, nešto u Božjem vinogradu? Ima li posla za tebe ili si nezaposlen? Možeš reći sada Hristu, Isuse, izvini, ali za mene nema posla. Ja nemam taj zanat, ja nemam te kvalifikacije, ja nisam završio nikakvu stručnu školu za ovaj ili taj poziv ili taj posao, tako da ja sam oslobođen iz svih dužnosti. Sesem Korni, dobrodošla, blagoslov Bože. Dragi moji, prijatelji moji, ajde da čitamo dalje, ajde da razmišljamo dalje kako, šta. Slušajte sad ovo. Ko je danas bez posla? Ko može danas da stoji bez posla, znači sasvim ništa da ne radi? Sigurno ćete se složiti da samo nesposobni, samo invalidi, samo bolesni ljudi mogu biti bez posla. Pa čak ima među njih koji nešto radu, iako su nesposobni. Sada jedno pitanje ponovo za razmišljanje. Jesi sposoban za posao? Brate moji, sestro moja, jesmo li sposobni za posao? Znači, kad govorimo za posao, večeras govorimo znači o duhovnom poslu, o radu na Božjem vinogradu, o radu u Božoj njivi. Amin, Cecil, amin. Sada jedno razmišljanje. Možda neko od nas nije 100%, znači za 100% radno vreme, znači ne može 8 ili 10 sati da radi na dan ili u sedmici, ali sigurno svaki drugi ili treći od nas je sposoban za 50% radno vremena ili skrateno radno vreme, ne po 4-5 sata. Ako ne to, onda 25%, znači 2 sata dnevno ili ajde kažemo 1 sat dnevno da radimo u Božoj njivi, da radimo u Božjem vinogradu. Sada jedna žalosna činjenica, brati i sestro, prijatelji moji, narode Božji. Ako nisi sposoban za nikakvo radno vreme, onda ti si duhovni bogalj, invalid, duhovno bolestan čovjek. Je li istina ili ne? Napišite slobodno na komentari. Nemojte samo da kažete amin, da, tako je. Mislite svojom glavom, Duh Sveti neka nas vodi. Da se popravimo jedni sa drugima. Da se korigiramo jedni sa drugima. Da se gradimo jedni sa drugima. Neću shvatiti kritiku ako neko kaže ne, nisi u pravu. Uvijek se naučimo jedno od drugih nešto novo, ne? Znači, ako nisi sposoban za nijedan posto da radiš u Božoj njivi, u Božjem vinogradu, onda ti si duhovni bolesnik. Ne, samo bolesnici ne rade ništa. Odnosno, ljudi koji su onemoćeni, ljudi koji su nesposobni, ljudi koji su invalidi, ljudi koji su sakati, bogali, oni mogu da kažu, Gospode, žao mi je, ali ja ne mogu da radim ništa. Dragi moji, narode Božji, prijatelji moji, samo da potražim ovaj video od jednog brata, jedan stari čovjek, možda ima 90 godina, sa cevom u usti, diše znači vazduh nevjerojatno, mora da primi onaj veštački vazduh, zato što valjda, koliko sam razumio, nije znači sve zdrav, telesno zdrav,
ali je duhovno super zdrav tako da ide da propoveda reč Božu usred grad. Ide usred ljudi, nasred ljudi tamo usred ploštada, ima neki mikrofon, neko malo zvučenje i propoveda reč Božu, propoveda ono što zna od Boga. Nije on neki teolog, nije on neki doktor teologije, nije on neki stručnjak, ali ljubavi ima da spašava duše, ljubavi ima da svedoči Božju reč, ljubavi ima da služi Bogu. Haleluja. Evo samo da ga nađem, možda ste to gledali, ja sam pustio pre neko vreme na moj zid, na moj Facebook, ali najvjerojatno niste svi vidjeli, pa bih htio sad, evo ga, samo da povećam sliku, evo povećao sam sliku, slabo mi nešto kompjuter radi, nije strašno, evo ga, vidite ga, vidite, on ima neku cev ovdje na sebe. Haleluja, haleluja, Bog da te blagoslovi, Bog da ga blagoslovi. Veoma star, uzeo Bibliju u ruke i ono što zna propoveda narodu. Pazite sada, moramo reći jednu istinu. Napada na Satana sa mislima i sa strahom, sa tremom, danas kažu stres, to je trema, u naše vrijeme mi smo ukazivali trema. Šta ću govoriti, pa meni je jezik zavrzan kao moj, sjećate se kad se pravdao pred Ocem nebeskim. Pa sad tu razni ljudi, pa meni je sramota, pa može me vidjeti neki kolega sa posla, neki prijatelj, neki rođak koji ne ceni religiju, ne voli Boga, pa uhvatite stid, uhvatite strah, uhvatite trema, stres, ne. To je normalno. Ko je imun na te stvari, ajde neka kaže, ja sam imun, ja ću bez strah izaći tamo pre 100-200 ljudi i propovedat ću, govorit ću Bogu. Jer tu ćete i opsovati, i možda pljuvati, možda čak i udariti, gurati te, to smo doživjeli, ne? I doživljavat ćemo do kraja, jer neprijatelj se ne raduje kad mi propovedamo Božju reč. Ali vidite, dragi moji, star čovjek uzeo Bibliju u ruke, mikrofon i govori o Bogu. Gdje si, mamu te, blagoslov Božji. Sestra kaže, ne onda smo identikipirani ako ništa ne radimo tako, sestra. Dobrodošla si leta, blagoslov Božji. Dragi moji prijatelji, moji narode Božji, slušatelji, ovo večeras. Ajde idemo dalje da počamo Božju reč. Ajde da se setimo nešto. Kad je čovjek bio stvoren, Bog je bio taj koji ga je stvorio sa željom i silom mu dao da, šta? Da radi. Sjećate se? Pravo Mojsijeva 2.15. Uze dakle Gospod Bog čovjeka i stavi ga gdje? U vrt Edemski, šta? Da ga radi i da ga čuva. Da ga radi i da ga čuva. Znači da radi na njemu i da ga neguje, da ga čuva. Vidite li, dragi moji, još od početka, još pre nego što je sagrešio Adam, još pre nego što su pali u greh Adam i Eva, Bog je dao da čovjek radi. Znači bio je baštvan, bio je gradina, kako da kažemo, zemljoradnik. Najveći blagoslov i najveća radost jeste raditi u Božji vrt. Kao što je to radio Adam i Eva. Božji vinograd, da radimo Božji vinograd, da radimo Božju njivu, da spasamo duše iz večne smrti. Đeljan Bajramovska, dobro dojde, blagoslov Božji. Srežena kaže, Gospod, ko se posljedi mog imena pred ljudima, ja ću njega poslijediti. Nažalost, tako je. Sjedete, kaže, mnogo se treba trpeti zbog Hristu i reći. Tako je, sestro moje. Dragi moji prijatelji, moji narode Božji. Točno. Nije lako izaći prvi put, ali znate, svako čudo što kažu kod nas u nekadašnjoj Jugoslaviji, svako čudo za 3 dana ili za 3 sedmice ili za 3 mjeseca. Prvi put, drugi put teško, treći put, četvrti put već se navikneš i da te psovaju i da te pljuvaju i već se navikneš da te ljudi gledaju čudno, kao neki ludak ili ne znam šta. To prolazi, ali kad silazi Duh Sveti na tebi, dragi moji, onda ne osjećaš ni strah, ni sram, ni tremu, ni stres, ni ništa. Dobro dojde izet, blagoslov Božji.
Da li smo se razumeli sada, dragi braćo i sestre, dragi prijatelji? Ponovo krećem sliku da čitam u dobrom. Miran Mamutov kaže, pravi Isusov sledbenik, on ide i širi evanđelje bez obzira na okolnosti. Ako mu je na prvo mjesto Carstvo Božje, on će da širi evanđelje. Amin. Tako je, brate moji. Znači, najveći blagoslov našar i najveća radost treba da nam bude šta? Da radimo u Božji vrt, da radimo u Božji vinograd, Božju njivu, da spasavamo duši večne smrti. Imaš li tu radost i osjećaš li taj blagoslov, brate moji i sestro moja? Đeljan kaže, slava na Boga Isusa Hrista od Nazareta, aleluja, amin, amin, amin. Dragi moji prijatelji moji, ovaj svijet je obavljen tamom greha. Sigurno ćete se složiti. Stvarno je ovaj svijet obavljen velikom tamom greha, a vi znate što je greh. Greh je tama. Greh je smrt, greh je zlo, dragi moji. Greh znači smrt, znači živjet ćeš 30, 50, 100 godina i nemate više. Jer si pod tamom, jer si pod vlasti tamom, odnosno greha. Sada, dragi moji, da li ste razmislili da u tami ovoga svijeta moraš šta da svetli? Da svetli reč Božja, da osvetli duše čovječanstva, da osvetli srce i umove ljudima, da bi dobili svetlost Božju, da bi se pokajali i obratili i živjeli u svetu, dragi moji. Kako će svetliti reč Božja, dragi moji? Kako svetli Božja reč? Čitamo u Efežanima 5. glava 8. stih. Lidija Lili, Dragica Knežević, dobrodošli, blagoslov Božji. Kako, dragi moji, Efežanima 5. glava 8. stih. Dobrodošli, Daniele. Jeste bili nekada tama. Nekad smo svi bili tami bez Božje reči, jel tako? A sada šta smo? Sada ste svetlost u Gospodinu, znači u Isusu Hristu. I kao deca svetla živite. Haleluja, amin. Kao deca svetla živite. Ti si taj, brat i sestro moja. Narodu Božji, mi smo ti koji pomoću reči Božom trebamo svetliti čovječanstvo, trebamo svetliti ljudima, jer su ljudi u velikoj tami, braćo moja. I zato ubijaju, i zato kradu, pljačkaju, sebični su, klevetnici, idolopoklonci, da ne kažem bludnici, da ne kažem neku lošu reč sada da se ne zbunim, strašni, oholi, gordi, zato što su tami, dragi moji. Zato što su tami. Bez Biblije, bez reči Božje, i mi bi bili tami. Jel tačno ili ne? I mi bi bili kao sav ostali svet. Ne bi znali što je Božja volja, ne bi znali što je Božji put, da nema ove svetlosti, reči Božje, da nema Božjeg svetog pisma. Tako, dragi moji, znači ovaj svet je u velikoj tami i mi moramo ga obasjati svetom Božjom rečju. A šta to znači? Proučavat ćemo dalje, čitat ćemo dalje biblijske stihove i neke misle koje sam naveo ovdje. Čitamo Matej 5. glava 14. stih. Matej 5. glava 14. stih. Šta nam kaže naš spasitelj? Ješua Isus Hristos, Jehova Bog Isus. Šta nam kaže? Snežina kaže, koji Gospodu, oni su svetlo tako da neobavezni vide našu svetlost. Amin. Neobraćeni, tako je. Matej 5.14. Hristos ti kaže večeras, brate moji, sestro moja, kaže nam svima, vi ste svetlo sveta. Vi ste svetlo sveta. Zašto ovo kaže Isus Hristos tebi i mene, dragi moji? Nevena, dobrodošla, blagoslov Božji. Ajšes Bahio, mir mrama. Zašto Bog kaže ovo nama? Vi ste svetlost sveta. Evo zašto, dragi moji. Mi svetlimo ovom svetom našim karakterom. Mi svetlimo ovom svetom našim svjedočinom, propovedanom reči, jel tako? Bože reči. I mi svetlimo ovom svetom našim dobrim delima, dragi moji. Galu Siniski, dobro dojde, blagoslov Bože. Prijatelji moji, narodi Boži, mi svetlimo ovom svetom ako smo sa Bogom, ako smo u zajednicu sa Bogom, ako smo prava Božja djeca, ako jedemo i pijemo svaki dan od Svetoga pisma i Svetoga pisma. Ako smo sa Božom porukom pred očima i to ulazi u nama. Jer gledaj nam se čovjek menja, odnosno čovjek postaje ono što gleda u ono što uživa. U čemu uživamo mi, braćo moja? U čemu uživamo? U Božoj reči, u molitvi, u propovedanoj Božoj reči ili kao sav svet? Ako uživamo u onome što uživa sav svet i samo u tome, bez da imamo
духовности, без да уживамо у духовности, onda mi smo izgubljeni kao i sav svet. Džaba nam veri i džaba nam priznajni i kršteni sve. Znači, mi smo oni koji svetlimo ovom svetom, našim karakterom, Božom reči i dobrim delima. Ja sam puno govorio o ovoj temi, o dobrim delima, sećate se. Ajde da se setimo kako je Mojsije svetio. Vidite, ovdje je na slika, znači, kako silazi sa pločama 10 svetih zapovesti i njegov lice svetli. Zašto? Čitamo 2. Mojsijeva 34.29. 2. Mojsijeva 34.29 stih. Kad je Mojsije silazio sa gore Sinaja, sa oba dve ploče zakona u ruci, i kad je sišao sa gore, šta se desilo? Nije znao, nije ni primetio da je svetlilo njegovo lice od razgovora sa kim? Od razgovora sa stvoriteljem, od razgovora sa našim večnim ocima, dragi moji, sa našim Bogom. Bog koji nas je stvorio, Bog koji nas je otkupio u Isusu Hristu. On je bio u razgovoru sa njim tamo 40 dana gore na Sinajskoj gori i on je svetlio kao malo sunce. Zašto? Jer je razgovarao sa Bogom, jer je bio sa Bogom. Da li ste primetili mnogi koji su pobožni ljudi, koji vole Boga svim srcem i dušom, koji čine volju Božju, da i oni imaju nekakvu čudnu svetlost, možda ne kao Mojsije, kao svetlo, ali odrazi se na njima neki osmeh, neka lepota, neka privlačnost, neka ljubaznost, nešto nekako pozitivno, nešto kao da zrači od njih. Jeste li to doživjeli, primetili? To je zato što si sa Bogom, zato što si razgovarao sa Bogom, zato što si bio sa Bogom, zato što si sa Bogom, dragi moji. I kako ćemo mi sada svetliti ovom svetu, kako i mi da uradimo ovo što je bilo sa Mojsijem, ovo iskustvo, dragi moji. Kako ćemo biti svetlost ovom svetu, kako da budemo kao Mojsije, da svetimo svetu. Jednostavno i glasno, kad razgovaramo sa Bogom kroz molitvu i proučavanje Biblije. Mojsije je direkt razgovarao sa Bogom licem u lice, a mi danas razgovaramo sa Bogom kroz molitvu i proučavanje Svetoga pisma. Biran kaže, Isus je to rekao da mi govorimo svima za reč Božji, za Božje carstvo. Zato ako ne govorimo mi čovječanstvu, nema da zna za Božje carstvo. Tako je. I za Božje namjer. Za žal, mnogi isto što ne znaju za Božje carstvo i Božje namjer, mnogi su krivi religija i ne znaju za istinat. Čarkić Radmila kaže, ako smo u Božoj blizini i mi ćemo biti svetlo svetu, haleluja, amin. Ovo je blizina Božja, dragi moji. Ako si na kolina pred Bogom u molitvi i ako proučavaš njegovu svetu reč, činimo li ovo svaki dan, dragi moji? Čitamo Jovan 7.37. Jovan 7. glava 37. stih. U posljednji veliki dan, blagdan, odnosno praznika, stajao Isus i vikao, ko je žedan neka dođe k meni i pije. Šta kaže naš Spasitelj? Ko je žedan neka dođe i meni pije. Braćo moja, pijemo iz reči Božje dok se još može. Reč Božja je svetlost koja svetli naš put. Reč Božja je svetlost koja svetli naš život. I znamo gdje idemo i znamo šta će biti sa nama i znamo gdje smo i šta smo. Haleluja. Olguroš već kaže, mi svetlimo našim životima, našim dobrim djelima i našom ljubavnom prema ovom svetima. Amin, slava Bogu, amin. Ali Olga, to je veliki problem kod nas koji se zovemo hrišćanima. Što mnogi hrišćani ne svetle na taj način, nego šire mrak od sebe. Šire negativni utjecaj, negativnu energiju. I zato večeras ovo razmatrate dobro, slušajte dobro, zapišite si ove stihove, ove misle koje sam ovdje nanio, da se ispunimo, da se obratimo celosno. Dragi moji, ne zaboravite jednu stvar. Oni koji se hrane Božjom rečem, bivaju pomazani Svetim Duhom. Jesam li u pravu ili grešim, dragi moji? Molim vas, napušite slobodno vaše mišljenje. Kad proučaš Božju reč, ti si u zajednici sa Bogom. Kad se hraniš iz Božje reči, ti si sa Bogom i onda sila Duha Svetoga silazi na tebe i ti se ispunjavaš, odnosno ti si pomazan. Šta znači pomazanje? Pa pomazanje znači, dragi moji, ispuniti se Svetim Duhom. Ne ono prsnuti samo u ili ne na glavu. Pomazanje, pravo pomazanje je biti ispunjen Svetim Duhom, dragi moji. Svetim Duhom. To se dešava najviše kad proučavaš Sveto pismo, Bibliju, dragi moji. Uzmite se što više i više vreme, kako Biblija još uvijek nije zabranjena, da se hranimo iz reči Bože i tako se
помазати Духом Светим. Jer uskoro će Sveto pismo biti zavreno, morat ćemo da ga skrivamo, morat ćemo ga na tajna mesta proučavati. Ako nas neko izda da proučamo Bibliju, onda ćemo biti uhapšeni ili ne znam, ko zna šta će biti. Dragi moji, imamo reč Božja, jel tako? Danas retko neko ko veruje u Boga, ko želi verovati u Hrista Isusa, ovde pogotovo u Evropi, retko neko da nema uslova da dobije reč Božju, da ima Božju reč, jel tako? Sad je ima i besplatno, haleluja, slava čast Bogu. Znači imamo reč Božju, a besposleni smo za Boga, ne radimo ništa za Boga, a imamo reč Božju. Evo, svi ovi ovdje imaju reč Božju, vidite, svako drži u ruku Bibliju. Ali su besposleni, nešto ne rade za Boga. Jednostavno vlada jedno užasno duhovno mrtvilo, braćo moje i sestre, među hrišćanima danas. Vlada je veliki formalizam u nama koji imamo sve Božji reč. Imamo formu pobožnosti, obličje pobožnosti, to je formalizam. Kao ja sam pobožan, ali nemam nikakve veze sa Bogom. Dragi moji, nije dovoljno reći haleluja. Nije dovoljno ići u crkvu. Nije dovoljno pevati. Najvažnije je da imaš lični kontakt, ličnu zajednicu sa Hristom Isusom, da imaš lični kontakt sa Bogom Ocem. Da si ispunjen Svetim Duhom svaki dan. To je zajednica, to je tesna povezanost. To je hodanje sa Bogom kao što je Enoh hodio, sjećate se kad čitamo Božju reč. Koliko nas imamo Svetu Božju reč, ali imamo je samo za nas. Kao fariseji u Hristovo vreme, književnici, sadukeji, sveštenici, starešini, koji su imali reč samo za sebe i nikome ništa. I oni nisu šerili Božju reč. Oni su bili isto besposlovni. Oni su bili samo filozofi, babine priče, filozofska pitanja, kako ovo, šta je ovo. I danas ima takvih, čak i među nama koji pričaju Svetu Božju reč. Toliko glupava pitanja, bezvezna, umjesto da ide tamo da propoveda, da širi Božju reč, da ide da propoveda, da svedoči nekome, da proučava sa nekom Božju reč. Ako treba i na Facebook i na TikTok, braćo moja, moram vam reći isto, znači, Facebook, TikTok, YouTube ili ne znam, druga, treća, četvrta mreža neka, koristite što više kad ste kući, zašto ne? Propovedajte, puštajte filmove, muziku, objave, napišite neku reč i slikajte neki citat iz Biblije, odnosno neki stih. Ispunite, znači, sve više i više, sve gde možete objavljati, jer danas ja vidim i po tramvu, i po autobusu, i kući, i vani, non stop mobilni, ne može bez mobilni, čovječanstvo se zaljubilo u mobilnu, postao nam je idol, dragi moji. Ja sad govorim globalno, ne govorim za pojedince. Znači, postoje, pa koristimo tu šansu, svugdje možemo da dopremo. Preko interneta, preko ovih mreža, znači internetskih mreža, šta su Facebook, YouTube, TikTok, još neki. Možemo kod svakoga ući i dopreti do svakoga. Možda će čitati 10 sekundi, možda će čitati celu objavu ili cijeli video, ali bit će osvjedočen ako ništa drugo. Za svjedočanstvo, Matej 24:14. Nažalost, je li tako? E sada, šta je sa nama problem, braćo moji i sestre moje? Prijatelji moji, sluge Božje. Šta je problem sa današnjim hrišćanstvom? Hrišćanstvo 21. veka nije u redu, slažit ćete se. Hrišćanstvo 21. veka je postalo hladno, bezživotno, formalističko. Zašto? Ja sam naveo 5 stvari, a možda ima 10, možda ima 20. Ajde da vidimo ovih 5 stvari, šta je problem sa nama. Broj 1. Zašto znači ne napredujemo? Zašto ne napredujemo duhovno? Zašto se ne širi evanđelje Bože? Pa jednostavno zato što niko ne propoveda Božju reč. Ne napredujemo u propovedanu reč. Drugo, niko od nas, problem je što niko od nas ne širi svetlost. Jel tako? Drži je samo za sebe. Čarkić kaže, ljudi sve manje srećemo na ulicama, zato ih ima na internetu. Tako je Radmila. I Lidija kaže, molite za moju unuku, nečastivi opet radi Ajde sad jedna pauza, da se molimo, znači, kako beše Lidija ime tvoje unici, zaboravio sam, oprosti mi, napiši nam ime njeno, da se molimo svi ovdje zajedno, slava čast Bogu, danas ima večeras dovoljno, da se molimo za nju. Lidija, napiši ime od tvoje unuke, zaboravio sam u momentu. Makedonka, dobro dojde, blagoslov Božji.
Галу Синески, и ти си tu, брате, добродошъл, благослов Божи. Лидия, сестра, ако ме слушаш, напиши име от твой уник, я съм забравил njeno име. Драги мои, значи молит ćemo se za unuku od sestre Lidije. Đavo je opseduje i opsednata je puno puta. Brate Veli, verovatno znaš da imamo odgovornost za svaka nevina duša, ako ne svedočimo za evangelije naše, da svedočimo da li će neko prihvatiti, ne to je njihovo pravo. Mi je važno da svedočimo, tako je, brate. Kaže Bog, naprijed jedan korak, ja ću da dva slabo se radi za Gospoda. Nažalost. Ne vem, kaže, za moju mamu slomila kuk, Mariju Šemazdar, napisao si mi danas, brate, Sara i Marija. Ajdemo, dragi moji, da se molimo za Mariju, majku od Nevena, i za Saru, unuka od sestra Lidije. Zove se Sara, tako je. Zuhra Bušan, dobrodošla, blagoslov Boži. Sveti Bože, veličanstveni. Koliko muka imamo i problema i jadba, Gospode, i bolesti. Ali najstrašnije kad je neko opsednut demonima Bože. Kad je napadnut direktno i kad se igra sa tim dušama. Bož veliki slavni, blagoslovi Saru od sestru Lidiju unuka ovog momenta. Uzvi tvoje narče Bože. Krv Hristove poškropi sada, ispuni Duhom Svetom i uništi đavola njoj da nema mesta u njema, Gospode. U ime Isusa Hrista neka ga napusti tu dušu, jer nema pravo na nju, jer si ti žrtvoh Sina Hrista Isusa tvoga za nju. Blagoslovi i spasi te opsednosti, nego je ispuni tvojim Duhom Svetim, Bože. Tvoj Duh Sveti u njoj da nema mesta đavolu, Bože. Spasi je, molimo te ime Isusa Hrista. Za Mariju Šimac, Gospode, majko od brata Nevena, blagoslovi ovog momenta. Polomila je kuk, ona je stara, Gospode, to će ići teško do ozdravi. Zato ti interveniraj, Gospode, pipni je tvojim prstom i blagoslovi je da nema bolova, blagoslovi je do ozdravi, da bude sposobna za sebe, Bože. I blagoslovi je da ti bude verna i revna, a i neven. Bože, velika je tvoja milost. Mi smo se malo premolili sa tetkom od naše snaje, od Jennifer. Eto, njeno ime sam zaboravila, ali ti znaš. Teško je, bolesno od raka, Gospode, spasi. Blagoslovi, ona želi da živi. Nema ni 60 godina, Gospode, milost za ovu dušu, blagoslovi je. Blagoslovi Boži, obrati i spasi, Gospode. O veliki stvoritelju nas. Sutra imamo sud za naše unuke. Blagoslovi da prođemo dobro. Blagoslovi, Gospode, usliši naše molitve. Silni veličanstveni Oče, vodi nas i dalje sada tvojim Duhom Svetim da proučavamo zašto smo besposleni, zašto ništa ne radimo, da nam daš sile i snage i probuđenja, da budemo svjesni da treba da radimo za spašenje duša i za nas samih. Volimo ti, slavimo ti, obožavamo ti u Isusu Hristu, haleluja, slava ti Bože, amin. Amin. Za meni i slovu, nisam primetio, Snežna kaže, za meni i slovu, sile da kaže, neka sveta moćna krv Isusa Hrista isceli svaku bolest koja je potrebna ime Isusa Hrista, amin. Ajde se molimo za Snežanu i slovu. Ne znam zašto, ona zna i Bog zna. Gospode, ponovo te molimo, oprosti mi, nisam na vreme pročitao komentar od sestre Snežane, da uslišiš njenu molitvu za nju i za slobo. Slobo valda je slobodan, Gospode, skraćeno slobo. Blagoslovi ih i posveti ih i ti učini ono što je za njih potrebno, jer oni znaju za šta se mole. Po tvoje voli neka sve bude Bože. Tebi slava, čast i veličanstvo, haleluja, slava ti, Oče naš nebeski, Isusu Hristu. Amin, amin. Velika je milost Bože i dobrota, dragi moji, haleluja, amin. Ok, znači, kao što sam malo pre rekao, naš problem je danas zato što ne napredujemo u propovedanju reči Bože. Broj 1. To je naša najveća bolest, dragi moji. To je naš najveći invaliditet. Senin Džansu, dobrodošao, brate, blagoslov Bože. Zatim, problem je što ne širimo svetlost. Problem je što ne spasamo duše koji su tame. Što nemamo vremena za molitvu, braćo moja. I 5, nemamo zajednicu sa Bogom. Sve ovo 4 zajednički znači da ja i ti, ako ne činimo ništa u Božoj njivi, u Božjem vinogradu, onda mi nemamo zajednicu sa Bogom, odnosno nemamo Bogu u našem životu, dragi moji. Recite mi da nije tako, ali nemamo vreme
да радимо у Божој ниви, ни за заедницу sa Богом, jer sve vreme šta radimo? Dajemo trčanju za novcem. Sve vreme trčamo za novcem, za reč Božju, za svjedočenje Božje reči. Nemamo vremena, ali imamo vremena da trčamo za materijalnim sredstvima, da trčimo za materijalnu sigurnost. Bog nije protiv toga, dragi moji. Ali problem je što smo zaboravili da imamo zajednicu sa Bogom. To je problem, dragi moji. I da radimo u Božoj nivi, da radimo u Božem vinogradu. To je problem, zaboravili smo. I čak nas nije interesantno, dragi moji, nije nam čak interesantno. Znamo istinu, a ipak naše sposobnosti posvećamo čemu? Našim zemaljskim interesima. Samo to nas interesuje, zemaljski interesi. Ne osvetljavamo našim životnim dušama put istine. Zaboravili smo da nam je Bog podario sposobnost da ih koristimo za Njegovo delo, dragi moji. Imaš li bilo koju sposobnost da spasvaš ljude od večne propasti? Ili možeš se pravdaš? Ma nemam. Ma imaš kako nemaš, pa zar je Bog nemoćan da ti da jednu jedinu sposobnost da radiš, da spasvaš duše? A imaš sposobnost da radiš za novac, da trčiš za ovaj život. Dragi moji prijatelji, mnogi od nas koji dobro poznaje istinu, pazite, ima mnogo ljudi koji stvarno dobro poznaju Božju reč, koji poznaju dobro istinu i koji su sposobni, imaju mogućnosti, imaju sposobnosti, ali ne čine ništa za izgradnju Hristovog carstva. Ne čine ništa da oslobode čovječanstvo okova mraka, da oslobode čovječanstvo okova greha, virusa greha, da oslobode čovječanstvo kandži satane. Idu u crkvu, klanjaju se Bogu, idu u hram Božji, klanjaju se Bogu, pevaju Bogu, prihvaćaju Hrista, prihvaćaju Božju reč, čitaju Božju reč, ali to je sve. Dragi moji, kad ćete razumjeti, kad ćete shvatiti da onaj koji ne radi ništa u Božoj nivi, koji ne radi ništa u Božom vinogradu, onaj koji stoji besposlen, neće naslediti Božje carstvo. Nemojte mi se ljuditi. Govorim vam istinu večeras, kao što je Biran Mamut napisao, ako vas ne pomenem, tražit će se vaša krv od mene. Znao sam, a nisam vam rekao. Sjećate se Zeke šta kaže. Ako ti opomeneš bezbožnika, znači ti mu propovedaš, svjedočiš, pozivaš ga na pokajanje, a on se ne obrati, ne mari za to, onda krv neću tražiti iz tvoje ruke. Ako ga ti ne opomeneš, onda ću krv tražiti od koga? Od tebe, jel tako? Hvala vam što ste se molili za mene. Bog da te blagoslovi, Sara, Bog da te blagoslovi, posveti, Bog da ti izleči, haleluja, amin, amin. Molite se, braćo, stavite na vaš spisak Sara. Biran kaže, brate, veli, nije lako da se bude Božji sluga. Možda neko misli da ja sam se krstio, imajući večni život večni, da ne budem pogrešan, shvaten, da se bude Božja sluga, mora sa svim srcem na prvo mjesto da nam je carstvo Bože, amin. Braćo moji, sestre moje, reći ću vam jednu stvar. Evo, reći ću vam o meni lično. Ja sam pre neki dan govorio, ali me internet skratio. Sjećate se, prekinuli si mi propet. Dobro sam imao još 2-3 minuta možda da kažem nešto. Ja imam velikih problema. Sa svih strana, verite mi. Oni koji me znaju lično, pogotovo naša starašinska grupa, kad se molimo u 20 sati i 30 minuta, naš 7, 8, 6, 10, koliko nas uđe, na Messenger, oni znaju kakve sve probleme imam. Oni znaju kakve sve napad imamo satane. Ja sam skoro umro ovih 2-3 nedelje. Imao sam mali udar, iskrivila mi se usta, ova usna, kako se kaže, nepci. Odavde problem, preko sina, preko dece, preko unuke, ojojoj, ne mogu glavu da dignem, braću me. Čak sam zamilio Emilio jedan put i ne znam koga da me zameni, nisam mogu da propovedam, nisam imao snagi, nisam imao sile. Napadnu sam sa svih strana, ali halelujah. Slava Bogu koji me Bog drži. Čak sam rekao mom sinu, sine, tamo i tamo imamo osiguranje, ako budem umro, znači za moj zakon da ne se brinete, novac znači ima, osiguranje će pokriti. Gotovo, kažem, gotovo je više. Sa svih strana, gotovo, osjećam da umiram, nemam snage da hodam, nemam hrane, nemam snage ni da pričam. Ali slava Bogu, Bog me ohrabrio. Bog me podignuo, rekao, nećeš umreti, moli se, živi i radi za mene, halelujah. Radi, moli za Boga, dragi moji. Moje najčešće zadovoljstvo, moje najčešće želje da radim za Boga, da svjedočim za Boga. Imaš li tu volju u tebi, imaš li tu želi? Onda nisi to ti, nego to je Duh Sveti u tebi, brate moji, sestre moje.
Драги мои, sad, moramo jednu stvar da razmislimo. Ovo je jedna stara lokomotiva, odnosno lokomotiva ne, koja je zarđala, koja je nepodvižna, ne kreće se. Sad, razmislite o ovome. Ne možete stajati nepokretno. Zašto je ova lokomotiva zarđala i ukočila se? Pa zato što je nepokretna. Ostavili su je tu 10, 20 godina, ne znam koliko. Vidite, ona više ne može nikada se pokrene. Zašto? Morate da napredujete ili ćete nazadovati. Nazadovanje znači paralizirati se, ukočite se, rđati. Evanđelje, dragi moji, pokret. Evanđelje je snaga koja vuče kao lokomotiva, koja vuče ljude ka Bogu, kao ova lokomotiva koja je nekad bila moćna, jaka, vukla za sobom 50-60 vagona, maj 70, to ti je negdje oko 2000 tona. Ali sad ostavili su je tu nepomoćnu, nekretna i ostala je za uvek nekretna. Dragi moji, pogotovo mi koji se zovemo Adventisti 7. dana, moja denominacija gdje pripadam ja, u stvari mi se zovemo pravilno adventistički pokret. Znači, mi se krećemo, mi idemo, mi se dvižemo, mi se mičemo, mi idemo dalje napred. Ali i adventizam je postao nepokretan i postao upravo kao ova lokomotiva. Mi smo još pred 20 godina bili preko 20 miliona adventista, sad smo trebali biti preko 30, a vidim cifre da još uvijek smo oko 20 miliona, možda čak i manje. Zato što se ne krećemo, zato što smo postali nepokretni, dragi moji. Brate, Gavlot gi napaga najviše na Isus djecata, na krv na Isus ne čuva, haleluja, take sestru. Dobrodošao Emilio. Dragi moji, Rimljanima 16. glava, evo još jedna lokomotiva koja je zarđala od toga što je nije pokretna, od toga što ne ide napred, od toga što staje samo na jedno mesto, što je neaktivna, što je pasivna. Rimljanima 1. glava 16. stih, u istinu, ja se ne stidim evanđelja, jer je ono sila Božja za spasenje svakome koje veruje, haleluja, dragi moji. Dragi moji, evanđelje je sila, razumite, kao što je ova lokomotiva sila. Ja sam bio železničar i zato sam uzeo ove slike da vam predstavim, jer najbolje znam železnicu. To je bila moja profesora, koji je brat Emilio, mač Bože Emilio. Dragi moji, sve što stoji na mestu, rđa. Pa auto, pa bicikl, zarđa. Rđa, ne može. Čim stoji na mestu, ne dviže se, nije u pokretu, on to rđa. Isus nas zato večeras pita, zašto stojimo na mjesto bez posla? Ništa da ne radimo za Boga. Rđali smo duhovno, dragi moji. Zašto ne idemo napred? Zašto ne vučemo ljude ka Hristu? Pa zato što smo postali kao ove lokomotive što smo vam postali. U duhovnom smislu, u duhovnom pogledu, mnogi od nas su postali kao ove rđale lokomotive koji se ne dviže, koji se ne kreću. Bog da te čuva, brati, nego ruka moćna da te drži. Amin, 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 haleluja, amin. Dragi moji, razmislite sada o hlebu. Imamo hleb života, jel tako? Imamo hleb života. Imamo hleb života, jel tako? Imamo ga u rukama našima. A ne dilimo ga gladnom svetu koji umeri od tame greh. Pa nije li to greh, dragi moji? Nije li to greh da ne delimo hleb života onima koji su u svetu gladni i umiru u tami greh? I zato Isus nam kaže večeras u Jovan 6.35. Evanđelje po Jovanu 6. glava 35. stih. Isus im reče, ja sam hleb života. O, koje reči, dragi moji. Ja sam hleb života, ko dolazi ka mene neće ogladniti. I ko veruje u mene neće nikada oženiti. Haleluja, dragi moji. Hristos, naš spasitelj, Jehova Bog, Isus, je hleb života, dragi moji. Danas taj hleb je ovdje. Isus je u svojoj sveti reči, ovaj je hleb života danas i mi moramo ga dati onima koji su gladni. Oni čak ne znaju da su gladni. Oni su izgubili svest da su gladni hleba života. Jer hleb života je večni život u Isusu Hristu, dragi moji. Deliš li ovaj hleb sa onima koji nemaju ovaj hleb, niti pa znaju da postoji ovaj hleb, odnosno znaju da postoji, ali ne znaju šta će sa njim, zašto služi. Ti si taj, brate moj, sestro moja, koja moraš da deliš ovaj hleb. Ne čekaj da postaneš teolog, učeni teolog, ne čekaj da postaneš propovednik, ne čekaj da postaneš starešina.
ono što jesi, ono što imaš, daj ljudima, haleluja. Dragi moji prijatelji moji, sećate se Filipa i Etiopijanina, ne? Afrikanac, crnac, to je bio ministar financije Etiopije. Čitamo Dela apostolska 8. glava od 27 do 31. Dela apostolska 8. glava od 27 do 31, taj slučaj. A anđel gospodni reče Filipu, ustani i idi prema jugu na put koji vodi od Jerusalima u Gasu. Put je pust. On ustade i poče. I gleda čovjek Etiopljanin, dvoranin i dostojanstvenik, Kanadake, kraljice Etiopije, koji je bio na svim riznicama njezinim, a bio je došao u Jerusalim da se pokloni Bogu. Sad je se on vraćao kući, sjedeo na kolima svojim, čitao prorok Izaju. Tada reče duh Filipu, idi pristupi tom kolima. Filip pritrči, čuje gdje čita proroka Isaju i pita ga, razumiješ li što čitaš? Dragi moji, ključne reči ovdje. Anđel gospodine šta kaže Filipu? Ustani, idi na to i to mjesto, na taj put. Znači, dobije zapovijest preko anđela Svetog Boga, Filip da ide gdje? Na tom putu, da se nađe tom putu. Ne kaže mu šta će da radi, samo idi tamo. I šta je uradio Filip? Šta je rekao Filip? O, Gospode, previše je vrućina sada, 50 stepeni. Pa nemam ja auto sa klimom. Pa gdje ću sad da idem? Baš, Gospode, pa pošalj nekog drugog. Šta je uradio Filip? Odmah, razumijem, tak, pošao da izvrši zadaću, vidite. I zatim šta čitamo? Znači, bio je tamo i tada šta mu kaže duh? To je duh sveti. Duh Boži razgovara sa Filipom, dragi mojim. Evo vi koji svi ne verujete da je duh sveti ličnost, da duh sveti je neka vrsta energije. On jeste energija, sam Bog je energija. Ali duh sveti je ličnost, dragi moji. Tada reče duh Filipu, vidite, duh sveti razgovara sa Filipom. I kaže mu, idi pristupi tim kolima. I Filip je poslušan. Šta je uradio? Filip pritrča i sluša ovog čovjeka, znači, gdje čita proroka Isaija na glas. Većina od vas zna šta se dešava dalje, ali ajde da čitamo Dela apostolska, znači, od 8. glava 35 do 38. Tada uze Filip reč i počne mu navešćivati radosnu vest u Isusu. Počevši od ovoga mjesta u pismu, znači od Isaija. On je počeo da ga evangelizira, da mu svedoči, da mu propoveda. Kad su išli tako putem, dođoše do neke vode. I sad ovaj ministar financija, mi mu čak ni ime ne znamo, kaže evo voda. Što brani da budem kršten? Filip mu reče, ko veruješ od svog srca, može to biti. Šta se dešava, dragi moji? On reče, verujem da je Isus Hrist sin Božji. I zapovede da stanu kola. Oba, Filip i dvoranin, siđeše na vodi i on ga krsti. Haleluja, amin. Kaži me, Muharem, dobrodošao, brate. Tu molitvu sam ja, Sara, napisali. Ok, Bog da te blagoslovi, Sara. Bog da te blagoslovi i spasi. Haleluja, amin. Dragi moji, vidite li što znači biti poslušan Bogu? Idi tamo, otišao i jedna duša kršena, spašena, obraćena Bogu. On je možda sa njim razgovarao 2 sata, možda 6 sata, ne znam. Ali, kad su završili, znači, proučavanje reči Božje, evo vode, hoću da se krstim. Veruješ li? Verujem da je Isus Hrist Božji sin. I krstio ga. Nema odbor, nema starešinstvo, nema sednica, nema ispitivanje, nema ovo, nego. Veruj da je Hristos sin Božji, to je glavni uslov, dragi moji. A mi danas tražimo fakultete da završi ljudi. Jel' tako? Amin, kažemo morem. Dragi moji, šta ovo sada znači, ovaj slučaj sa Filipom? Zašto sam ovo večeras naveo? Sad ne znam da li možete da pročitate ovo sa belim slovima, sam malo pogrešio, možda sam stavio belu boju, ali nijedna boja nije parirala iza. Evo ja ću vam pročitati. Filip predstavlja ljude koji slušaju šta? Božji glas, dragi moji. Filip predstavlja ljude koji slušaju Božji glas i koji idu tamo gdje on šalje. Nema diskusije, nema opravdanja, nema ovo, ono, ti reći, mi reći, nego, razumem, kao vojnik. Filip nije stajao besposlen kao mnogi danas. Šta stajemo besplodni, stojimo tamo na ulici i čekamo kao hoćemo da radimo.
Svaki koji je primio Hrista je pozvan da radi za spasenje bližnjeg, dragi moji. Svaki koji je primio Hrista je pozvan, to čitamo, Otkrivenje 22:17, i ko čuje, neka kaže dođi. I ko čuje, neka kaže dođi. Jel tako li, braćo moje? Ti treba da kažeš dođi. Dođi. Čitaj Božju reč. Uzmi hleb života. Dođi da se molimo Bogu zajedno. Radimo li mi to, dragi moji? Činimo li nešto za Boga? Rekao sam i ponovit ću. Ako ne možeš ići od ulice do ulice, od kuće do kuće, od trga do trga, od čovjeka do čovjeka, uzmi tvoj mobil telefon. Ne znaš da propovedaš. Uzmi jedan stih iz Biblije, šta misliš da je važno, moli se Bogu, slikaj ga ili ga prepiši, objavi na tvoj Facebook ili na TikTok ili na YouTube. Ili pusti neku duhovnu pesmu. Svaki dan imaj neku aktivnost, ako ne možeš. Treća stvar, može se moliti nekome. Moli se nekom čovjeku koji treba da se obrati, koji misliš da može da se obrati, odnosno želiš da bude spasen. Moli se, stavi ga na molitvenu listu. Moli se 3 puta na dan, moli se 20 puta na dan za njega. Po 5, 10, 20 sekundi. Ne moraš satima. Što češće, što bolje. Dobro, Nog Birane, žao mi je što ćeš otići. Mi ćemo još malo završiti. Imamo još oko 3 do 5 minuta. Ako možeš, ostani. Ako ne, Bog sa tobom. Ko čuje, neka kaže dođi. Mi smo svi čuli Božju reč. Mi treba da kažemo dođi ljudima. Dragi moji, prijatelji moji, Bog danas šalje u svoj vinograd koga? Propovednike, starešine, visoko obrazovano ljude sa titulama? Ne. Bog danas šalje u svoj vinograd vernike koji nisu rukopoloženi za propovednike, a koji su silom Duha Svetoga postali propovednici, dragi moji. Gledajte po YouTube, gledajte po Facebooku, gledajte na ulici, gledajte u vaša mjesta gdje živite. Ko ide da objavljuje reč Božju, ko ide da svedoči propoveda? Najobičniji, najskromniji vernici koji nemaju ama baš nikakvu teologiju završenu. Dragi moji, Matej 20. glava 6. do 7. stih, znači početak naše propovedi, naslov našeg večerašnjeg proučavanja. Šta stojite ovdje cijeli dan besposleni? Šta stojite ovdje cijeli dan besposleni? Večeras nas pita naš spasitelj Isus Hristos. Idite i vi u moj vinograd. Vidite ovdje, ova osoba je već umrla kad je bila u evangelizaciji. Ova osoba isto ovdje je umrla. Najmanje 2, više nema ih. Ovo je bilo pre 3 ili 4 godine kad smo evangelizirali tamo kod moje ulice i 2 ih više nema, najmanje 2 su nestali, ali su čuli Božju reč. Svedočili smo im. Ljudi moji, zašto većinom nas ne prihvaćamo ovaj poziv da radimo, da ne budemo besposleni, da radimo Božji vinograd? Zašto većinom od nas ne prihvaća ovaj poziv? Zašto sedimo kući i mislimo gotovo je, haleluja, spašeni smo, sedići kući? Pa kako si dobio penziju? Sedići kući? Nema, brate moji. Kako ćeš dobiti večni život? Sedići kući i ne činići ništa u Božoj službi. Bog od nas čeka revnosnu službu, braćo moji, sestre, dragi prijatelji. Bog od nas čeka službu srcem i dušem da ga slavimo i hvalimo i veličamo. Bog od nas traži da mu služimo time što ćemo propovedati Božju reč čovječanstvu, što ćemo biti aktivni vernici. I ponovo, pitanje Hrista Isusa, što stojite ovdje cijeli dan besposleni? I sad nam kaže, idite i vi u moj vinograd. Oče naš koji si na nebesima, veliki, veličanstveni, blagosloveni Oče, sveti Bože naš, El Shaddai, pradavni Bože. Bili smo stvarno mnogo od nas neaktivni. Stajali smo besposleni pred Tebom. Nismo imali nikakvo osjećaj za ovaj svet što umire u tami. A zaboravili smo, ako ne spašamo druge, nećemo ni mi biti spašeni. O Gospode, Tvoja zapoved, Tvoja volja je da mi budemo Tvoji propovednici. Da mi budemo Tvoji objavitelji. Da mi budemo Tvoje sluge koji će širiti Tvoju reč, koji će napredovati Tvoju reč i koji će biti pokretni. Da budemo stvarno pokretni ljudi koji će ići napred, a ne nazad ili stati na mjestu. Zato nas ispuni Tvojim Duhom Božjim. Ovaj moment, svaki dan, sve više i više. U krvi Hristovoj nas obvi da možemo
biti zaštićeni od napada satana. Tvoji anđeli da budu pored nas non stop. Pošalji nam desetorostruko više anđela, Gospod, nego do sada. Da bi umakli sataninim strelima i napadima i služimo i hvalimo i slavimo Tebe, Bože. Milost za Saru, milost za majku od Marija od brata Nevena, milost za Snežanu i njenog Slobom, milost za sve naše braće i sestre koji patu i stradu, milost i za meni i za moj dom, Gospode. U ime Isusa Hrista mi Te slavimo i hvalimo i ovo večer. Slava Ti što si nas pučio večeras. Slavimo Ti, hvalimo Te, haleluja. Amin. Amin, slava Te, Oče naš, amin. Bog da nas sve blagoslovi, dragi moji. Bog da nas posveti u Hristu Isusa, našem spasitelju, naš nebeski Otac. Dragi prijatelji, posebno vreme živimo. Posebno vreme živimo. Maja Mihajlova, blagoslov Božji. Bog da vas sve blagoslovi. Dođena do sutra, kad će mač Božji Emilio da propoveda Božju reč. Molite se i za mene, jer stvarno sam napadnut sa svih strana, sad ne mogu sve da vas žalim, da kukam. Važno, Bog me drži. Bog nas sve drži, dragi moji. Bog nas sve drži, inače teško nama. Ko zna što bi bilo sa nama da Bog nije sa nama. Bog da nas sve blagoslovi, posveti. Maranata, Gospod dolazi, haleluja.